Izaberi nešto, Marina. List. Vidimo. Šta je ovo? Košnica. Košnica. Ko živi u košnici? Pčela. Pčela. U košnici živi Pčela. pčela. Eto je pčela. Ajmo sad. Šta sad biraš? Šta je to? Cvijet. Cvijet. Biramo cvijet. Da vidimo šta je ovo. Rupa. Rupa. Ko živi u rupi? Miš. Miš živi u rupi. Tako je. Evo, miš živi u rupi. To je to. Dobro. Ajmo dalje. Šta sad biraš? Bubamara. Dobro. Šta je ovo? Gnjezdo. Ko živi u gnijezdu? Ptica. Ptica. U gnijezdu živi ptičica. Evo ptičica. Dobro. Idemo dalje. Šta sad biraš? Srce. Srce. Evo da vidimo, da otvorimo. Šta je ovo? Kućica. Kućica. Ko živi u kućici? Kućara. To je kućara. Ko živi u kućari? Pas. Kućari živi Pas. pas. Tako je. Tako je. U kućari živi pas. Ajmo dalje. Šta sad biraš? Krug. A koji ćeš krug? Narančasti ili crveni? Oba. A ne može oba. Prvo jedan pa drugi. Pa koji ćeš? Krug. Crveni ili narančasti? Crveni. Crveni. Evo ide crveni. Aha, šta je ovo? Svinjac. Svinjac. Ko živi u svinjcu? Svinja. Svinja. Evo je svinja. Dobro, idemo dalje. Šta sad biraš? Pomjeri se. Šta je to? Krug. Šta je ovo? Mravinjak. Ko živi u mravinjaku? Mrav. Mrav. U mravinjaku živi mrav. Eto ga mrav. Dobro. Idemo dalje. Koju ćeš sad sliku? Trogao. Šta je ovo? Pomjeri se, Marina. More. Ko živi u moru? Riba. Riba živi u moru. A šta Oblak. ćeš? Plavi oblak. Šta je ovo? Bara. Ko živi u bari? Žaba. Žaba živi u bari. Evo žaba. Dobro. Idemo dalje. Šta ćeš sad? Sunce. Sunce. Da vidimo. Šta je ovo? Šta je ovo? Štala. Štala. Ko živi u štali? Krava. Krava živi u štali. Tako. Krava živi u štali. Krava živi u štali. Dalje. Mjesec. Mjesec. Dobro. Ajmo da vidimo šta je ovo. Paučina. Ko živi na paučini? Pauk. Evo ga, pauk. Pauk živi na paučini. Dobro. Sjećaš se kada mi je ujeo pauk? Šta ćeš sad? Kocku. Ajde da vidimo. Plavu kocku. Šta je ovo? More. A ko živi u moru? Šta bi ovdje? Delfin. Delfin. Evo, delfin. I delfin i riba živi. Šta je ovo? Pećina. A ko živi u pećini?
Medo, Bruno. Medvjed. Evo ga medvjed. Mogu ga zvati Medo Bruno. Medo Životić. Dobro. Sad ću zvijezdu. I da vidimo šta je zvijezda. Kokošinjac. Kokošinjac, jel? Da. I ko živi u kokošinjcu? Kokoška. Kokoška živi u kokošinjcu. A sada poređamo ove životinje. Eto je kokoška. Ajde poređaj ti. Medo. Stavi meda tu. Dobro. Delfin. Delfin, dobro. Pauk. Pauk, stavi ga tu. Pauk. Dobro. Krava. Dobro, krava, dalje. Žabica. Žabica. Trenutak. Stavi ovdje. Ovdje. Ribica. Ribica, dobro. Mravić. Mrav, dobro. Dalje. Prase. Prase ili Svinja. pa svinja, majka mi stavi. Pačo. Pačo, dobro. Ptičica. Ptičica, dobro. Miš. Da, Miško. Nazvat ću ga Miško. miš i koja je to životinja? Tu da vidimo. Tu nismo. Znam, čela.